Nalazimo se u fan zoni Južnoameričkog fudbalskog saveza. Predstavnici te organizacije organizovali su prelepu fan zonu za navijače i novinare ovde u Kataru. Predstavili su sve reprezentacije učesnice svetskog prvenstva. Mi se ovde nalazimo pored dve najveće legende južnoameričkog fudbala, odnosno tačnije njihovih kipova, Diego Armando Maradone i Pelea. Južnoamerikanci su ovde predstavili i sve trofeje koje su osvojile reprezentacije sa ovog kontinenta. Od Copa Amerike, Copa Libertadores do Copa Sudamericana. Ovde i hol najvećih ikona, legendi kako su ih ovde predstavili, od brazilskog, argentinskog, kolumbijskog i svih ostalih reprezentacija. Tu je i legendarni dres Diego Pelea iz 1968. godine, a ovde pored njega i dres Diego Armando Maradone 1987. To su dve najveće ikone fudbala u Južnoj Americi. Sa druge strane, ovde imamo štand gde su predstavljeni i mlađi fudbaleri, mlađe generacije, poput Ronaldinha i Ronalda, ali i Rokea Santa Cruza, Alexisa Sancheza iz Čilea i drugih. I zanimljiv detalj, u središtu fan zone nalazi se, pa može se reći, neko drvo uspeha, drvo trofeja koje su Argentinci ovde postavili. E, dobro, videli smo kako to izgleda na terenu, a brojimo sitno, da tako kažemo, do prve utakmice naše reprezentacije u Kataru. Umeđu vremenu su odigrane 4 utakmice na Mundijelu i za sad nije bilo nekih većih iznenađenja. Nije, ali nadamo se da će ih biti. A ipak stidljivo se i šuška da reprezentacija Srbije nakon dugo vremena ima tim koji na ovom prvenstvu može daleko da dogura. A koliko daleko? To danas pitamo naše gosta, nekadašnjeg golmana Jugoslavije, Ivicu Kralja. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Dobar dan, bolje vas našao. Koliko daleko? Evo, svi se pitaju, koliko daleko mi možemo ovaj put da doguramo na svetskom prvenstvu? Pa znate kako, mi u principu smo veliki optimisti i svi smo selektori i planiramo da možemo daleko, da ne kažem do samog finala. Međutim, ja smatram da je veliki uspeh i samo učešće na svetsko prvenstvu. Ako budemo uspeli da prođemo u grupu, to je također veliki uspeh, a posle toga to su eliminacioni utakmici, sve je moguće. Sa te strane, opet, ne treba stavljati veliki pritisak na igrače, oni su svesni. A ima li ipak pritiska? Mislim, sasvim je logično da pritisak postoji. Naravno, pritisak ima na običnim prvenstvenim utakmicama, a da ne pričamo o svetskom prvenstvu, to je najveća smotra najboljih fudbalera sveta, sigurno da ima veliko pritiska i također, kao što kažem, igrači su svesni svega tog i očekivanja nacije, ali opet kažem, treba spustiti malo loptu na zemlju, fudbalski rečeno, i dati im mogućnost da oni hladne glave i u miru počnu ovo prvenstvo. A kako se boriti sa pritiskom? Vi ste neko koji je takođe učestvovao na jednom ovakvom prvenstvu. Kako ste se vi borili sa očekivanjima pre svega publike, navijača, ljudi koji su došli da možda da pruže podršku tamo direktno na takmičenju, ali ljudi koji milionski auditorijum koji prati i gleda upravo utakmice. Kako se onda jedan fudbaler bori sa tim pritiskom i očekivanjima ljudi da bude najbolji? Pa svako ima svoju pripremu, naravno, ali najbolji način pripreme je trening. Znači, trening i što se tiče same fizike, a i psihički trening za glavu, pošto u tim utakmicama poprilično je velika tenzija, velika očekivanja. I kažem, svako od nas ima način kako se priprema za određenu utakmicu. Naravno, pogotovo i ja kao sa golmanske strane, znate kako je to poprilično nezgodna pozicija da se vidi svaka greška, svaka pogrešna odluka. Ali kažem, to je opet individualno i teško da mogu da vam objasnim kako se priprema. Ali psihički moraš da budeš maksimalno skoncentrisan svih 90 minuta, jer šansa može biti i u prvom minutu, a može i u 95. Tako da tih sat i po vremena mora koncentracija da bude na top nivou, da bi vi bili na onom nivou kako očekuju vaši saigrači, a i naravno i navijači. Znači, očigledno su onda pripreme i ono što je najvažnije, verovatno, za to da biste bili najbolji i na terenu. Odnosno, tu negde i psihu svoju ili fizičku spremu pokazujete onako kako treba. I tu zapravo stičete tu
sigurnost koja se posle vidi na terenu. Pa sigurno i pripreme, a opet kažem, ove godine je sad svetsko prvenstvo u Kataru u malo čudnijem terminu, u odnosu ono kako smo navikli. Ranije, pre je bilo posle prvenstva, ima mesec, možda mesec dana pauze neke, da vi možete i fizički i, kažem, i psihički da se odmorite. Ovog puta je to totalno drugačije. Jednostavno iz prvenstva idete direktno za Katar i posle 70 dana igrate utakmice. Kažem, malo čudnije, ali svi smo znali već godinama da se igra u tom terminu i svi su verovatno uvijek u razgovoru sa selektorom i razgovoru sa igračima. Vidio su oni svi pripremljeni na to nešto što ih očekuje. I ne sumnjam da će oni biti pravi ovog puta. Nekako, evo, pričali smo o tome kako ste se vi borili sa pritiskom i kako danas mogu, kako naš tim zapravo može da se bori sa određenim pritiscima, ali čini se nekako da smo mi kao narod naštimovani da hvalimo pre vremena, da uzdižemo u nebesa, ali ako se, ne daj Bože, dogodi neka greška, tada osujemo drvlje i kamenje. Kako vi kao golman, kako ste uspevali da se izborite sa negativnim komentarima? Možda je čak i vama, ako možemo tako da kažemo, bilo i najteže? Pa može se reći. Pa da, na vama je sve. Dakle, vi ako napravite grešku, to je to. Čuje se sa tribina. Tako je. Kako ste se borili sa tim komentarima? Pa znate kako, to je jednostavno, kad počinjete da se bavite fudbalom ili nekim drugim sportom, morate biti pripremljeni na to tako nešto. Sada, kad ste član jednog velikog kluba, pa igrate za reprezentaciju, morate da očekujete da će biti i takvih komentara, da će biti grešaka, jer da nema greške, ne bi golovi ni padali. Znate već kako. Ali, kažem, navika, čovjek se jednostavno navikne na sve to. Ja, nije stvarno lako, možete nije, da se naviknete nije, kažem, na negativne nije, komentare. Nije lako, ali s obzirom čovjek uvek analizira i gde je pogrešio, a opet morate da nastavite funkcionišete. Zato igrate na tom nivou. Kada bi padali posle jedne loše intervencije, loše reakcije, odluke, pa jednostavno onda niste za vrhunski sport i ne biste mogli da budete na tom nivou. Jednostavno morate se nositi sa tim stvarima. Kako godinama sigurno da to, kako vreme prolazi, kako ste stari iskusni, to mnogo lakše podnosite. I jednostavno mogu da kažem da dođete do jednog nivoa da to jednostavno i ne čujete. Čak i to. Čak i to. Ne primjećujete absolutno nijedan negativni komentar. Jednostavno se isključite, znate da ste vi uradili što je do vas, a sada greške su sastavni deo. Ali opet, kažem, imao sam tu nesreću, što se greške golmana vide, napadač može da promaši i pet šansi da jedan ko bude junak utakmice, kod golmana je totalno drugačije. Ako možete odbraniti pet, jednu pogrešite, to je katastrofa. Ali to je tako. Zato je draže. Da, ali ako vi tako stoički izdržite kritike, na primjer, ili procenite zapravo da je to bila neka loša odluka, ko onda nadrlja kada odete sa terena, kako tada izgleda situacija? Verovatno se onako osamite i budete nekako, želite da ste sami. Kako izgledaju ti trenuci? Ne, slušajte, ja sam bio totalno u kontri što se to gdje će. Uvijek posle loše utakmice, u principu kad se ovako razmišlja, realnije bi bilo tako, kao što vi kažete, zatvorite se u svoje četiri zida i lomite glavu šta i kako. Međutim, ja sam radio suprotno, ja sam uvek, kažem, ok, uradio sam što je do mene i jednostavno idem, što bi se rekao, među ljude. Te su svi, šta da radim, to je možda malo ovo koje deluje čudno, ali stvarno tako bilo i mnogo lakše, možda mi je lakše bilo da na taj način prebrodim sve to što se dešavalo. A iz druge strane, mislim da ljudi više cene i to što kad izađete, jednostavno šta, to je sport i tako je kako jeste, ali nismo ni mi najgori, da vam kažem što se toga tiče. Idemo od euforije do totalnog haosa. Kad pogledate Južnoamerikance, oni su također, mada i Evropljana, puno, koji imaju sličnu priču kao i mi. Spremni su da podignu u nebesa u jednom danu, a također drugog dana je drvlje kamenje. Ali, opet kažem, to je deo folklora i deo tih stvari koji prate tako velika takmičenja, velike reprezentacije i jednostavno, kao što kažem, čovjek se navikne na to.
Da, to su te navijačke strasti koje su dozvoljene u sportu i ta ostrašćenost, pa bila ona i pozitivna i negativna, sve je to deo sporta. A kakve ćemo strasti da imamo za već dva dana u četvrtak kada igramo taj prvi meč, prvu utakmicu protiv Brazila? Očekuje se mnogo i od Srbije i od Brazila. E sad, šta vi kažete? Kakve su nam šanse, s obzirom na da znamo kakva je ekipa i da kakav tim i sastav imamo za utakmicu? Činjenica da čekamo Brazil, eto, sa nestrpljenjem, jel tako, kada smo pobedili Portugal, bila ona čuvena pesma iz Slačionice, dajte Brazil da se igramo, ta želja nam je ispunjena. Pa hajte sad da se igramo. Hoćemo li se igrati ili kako? Hajte da se igramo, zašto da ne? Kažem, to je velika prilika za nas. Jeste Brazil jedan od glavnih favorita za osvajanje svetskog prvenstva. Stvarno imaju fantastičnu reprezentaciju, fantastične pojedince, ali kažem mi imamo sigurno veliki kvalitet što smo pokazali i ovim kvalifikacijama i nekim situacijama kada smo gubili 2-0 primer radi, pa smo okrenuli to na našu stranu što nekada u prošlosti nije baš bila naša odlika. Očigledno da je možda ova ekipa sazrela za nešto veliko ili mi, kažem, to jest hoćemo da verujemo u to nešto. I smatram, kao što kažete, za dva dana je taj dan kada počinje nestrpljenje, svi očekujemo i verujem da možemo mi do dobrog rezultata. Zašto da ne? Nisu ni oni baš tolike vazemalce da ne možemo da ih pobedimo. Bez obzira na njihove dobre rezultate i igre u posljednjih godinu dana. Jel već znate za dva dana gde ćete ispratiti utakmicu, u kakvom ambijentu? Zato što znamo kakav ste golman bili, znamo koliko su vas obožavali, a kakav ste navijač danas? Puh, nervozan poprilično. Ozbiljno? Pa naravno, drugačije. Dok ste na terenu, mnogo lakše to ispratite nego sa strane. Dok ste na terenu, možete nekom svojim intervencijom ili asistencijom, već kao igrač, kako god, da utičete na to što se dešava. Sada ste jednostavno samo posmatrači, možete da se nervirate, to jest da se radujete. Nadam se da će to biti ovo drugo. Ovog puta. Da, a naravno, ispratit ću svojim drugovima u kafiću, tako da standardno gledamo ove utakmice i bit ćemo sigurno vatreni i poprilično ovako bučni. To mogu da kažem sigurno. Evo, ja mogu da citiram, a verujem da ćemo biti i bučni svi i vatreni i da ćemo imati razloga za to, jer to najavljuju negde i reprezentativci Darko Lazović, Nikola Milenković, koji su rekli ne plašimo se nikog, idemo na pobedu protiv Brazila, respektujemo Brazil, ali gledamo sebe i nadamo se najboljem rezultatu. I da li i ovakve informacije, ovakve vesti, ovakve rečenice, ovakav stav ohrabruju i njih, ali sve nas onda, da onda možemo da se nadamo pobedi? Pa sigurno, kada su oni puni samopouzdanja, onda je to stvarno dobra stvar. Očigledno, kao što kažu, respektuju Brazil, ali verujemo u sebe i znamo da imamo kvalitet. Kažem, da se ne ponavljam još nekoliko puta, pokazali smo stvarno posljednjih godinu, dve dana da imamo dobru reprezentaciju, dobre pojedince, igraju u najboljim klubovima sveta, Evrope. Tako, zašto da ne verujemo u celu priču i pozitivno i ako imate dobre misli, doći ćete i do cilja, sigurno. E pa neka ih ovakve dobre misli odvedu upravo do pobede već u četvrtak. Da. Imamo jedno tradicionalno pitanje, Miloš će mi se sada smeti kada vam budem postavila, koliko je važna mentalna priprema u smislu koliko je važno da svi naši igrači privatno imaju dobar i organizovan život koji neće uticati na njih na terenu. Ono što mi vidimo na terenu jesu ili dobri momenti ili greške. A koliko iza svega toga stoji sve ono što igrači sa sobom nose? Možda neka loša vest, možda neki loš događaj, ne daj Bože. Odnosi u porodici, tako je. Pa sigurno da to sve utiče na njih, ali jednostavno kažem da, oni se pripremaju za tu utakmicu, pokušaju da zaborave taj problem koji imaju, ali i svesni su i oni da jednostavno nas navijača, neko ko gleda to sa strane, uopšte ne interesuje da li on ima problem neki kući ili bilo koje vrste. Jednostavno, oni hoće rezultat i to je jedino što oni prate. Nažalost, to je tako, ali to je surova istina. S obzirom na to da, evo, čekamo već za dva dana tu čuvenu, sad već možemo, već je postala čuvena, nismo ni odigrali utakmicu. Šta mislite, koji golman će biti izabran i ko je negde, jel možete, evo kao navijač, ako nećete da govorite kao sportski direktor fudbalskog kluba, na primjer Partizan, ako možete da kažete koji golman vam je favorit?
Pa slušajte, imamo tri stvarno fantastična golmana koji igraju u Ligi Petice. Dobro. Dovoljno govori o njima, ali po ovim utakmicama kako je izgledalo poslednje vreme, mislim da će Vanja Milinković-Savić biti na golu. Kažem, ali bez obzira ko od njih bude na golu, neće biti problema, ja sam ubeđen u to, ali u ovom momentu smatram da Vanja Milinković-Savić ima prednost i stvarno je dobro delovao na svim utakmicama ovim na kojim je branio. Jel vas iznenađuje ili vas ne iznenađuje što naš selektor do poslednjeg momenta ne otkriva potpuno svoju taktiku? Da li je to nešto uobičajeno u ovim trenucima, zato što su ga i na konferenciji pitali, ali nekako on to sve tiho kaže da ne želi da otkriva do samog kraja, da će se to videti na terenu, ili je to jednostavno onaj njegov stav da želi da smanji taj pritisak koji ide ka igračima? Pa, očigledno da je to da hoće da smanji pritisak na igračima, ali manje više on sigurno u svojoj glavi zna ekipu koja će igrati. Ali dobru rečenicu je rekao na poslednjoj konferenciji pred put u Bahrein, kada je rekao ne morate ništa, možete mnogo. To je stvarno dobro rečeno i to je oslikava pravo stanje ove reprezentacije. Vraćam se stalno na početak, stvarno da im ne pravimo veliku tenziju, veliki pritisak. Ma oni su već dovoljno otišli, ne možemo da im pravimo tenziju, slobodno. Ne, prate oni sve što se dešava, to je sigurno. A kažem, što se selektora tiče, sigurno da on ima već u glavi ekipu koja će početi protiv Brazila, ali to na samom terenu može da se promeni u minuti, ipak je ovo turnirsko takmičenje i neke stvari mora da se reaguje u momentu i vidite u kom smeru ide utakmica. A on ima na svu sreću puno izbora, puno rešenja, tako da ne sumnjam da će to biti dobro. Zbog čega čak i u svetu to važi negde naš tim za protivnika koji mnogi žele da izbegnu? Zbog čega je to tako i u čemu je onda naša snaga ako se svi nas toliko plaši? Očigledno da se plaše sa razlogom. Ovog puta ne pričamo mi o sebi, jel tako, nego nas hvale drugi. Pa kažem, samo naše izdanja, kako smo igrali prethodne utakmice, pa onda i ta utakmica u Portugalu, gde smo u drugu minutu primili go i uspeli smo da se vratimo i da pobedimo, a to je bilo baš teško, kažem, na terenu Portugala, Ronalda i družine, gde su nam svi realno davali male šanse. Posle toga i ove ostale utakmice, a i igre naših igrača u njihovim klubovima, daju tu snagu i taj strah protivnicima. Znači, dobro je dok drugi pričaju da smo nezgodni, da ne hvalimo mi sami sebe. Znači, odlična sportska prošlost je zapravo rezultat te snage i tog straha protivnika, očigledno opravdana. Ali, evo, sada dobijemo informacije u toku vašeg gostovanja, u toku je utakmica između Argentine i Saudijske Arabije, treći dan, naravno, mundijala, a ono što smo kao informaciju dobili jeste da su Argentini poništene čak tri gola, a da je VAR ostavio Saudijce u igri. Kako to komentarišete? Pa verovatno da su u pravu tri gola, malo čudno deluje za poluvreme, jel tako? Činjenica je da su i Argentinci veliki favoriti u toj utakmici, možda jedni od kandidata za svetsku titulu, a VAR kao VAR, videli ste sami, ima čudnih... Evo kažu offside, to smo gledali i već prve večeri, prve utakmice, jel tako? Tako, znači sva tri offside bila je. Kažu offside, da kažu kolegi iz režije. Da, pa onda ostajemo da verujemo VAR-u, bilo bi neozbiljno da kažemo da ne verujemo. Oni ipak imaju to ispred sebe, na tom nivou ne bi smeli da pogreše. Bar se ja tako nadam. Hajde, s obzirom na to da ste sada tu, pa ću iskoristiti kao sportskog direktora Partizana, da vas pitam, neko oproste svi zvezdaši, Partizan u Ligi konferencija kao jedini srpski predstavnik. Tako je, tako je. Mi, nažalost, kažem, mi smo ostali jedini srpski predstavnik u Evropi. Predstavljat ćemo Srbiju. Ja se nadam još dugo. Igramo protiv Šerifa tu sljedeću utakmicu u februaru. Imali smo poprilično tešku grupu gde su nam svi davali male šanse da u toj konkurenciji Kelna i Nica da budemo ispred njih, s obzirom da su to klubovi sa budžetima 10 puta većih od Partizana, ali mi smo pokazali svoju snagu, svoj karakter, svoje umeće i, kažem, zasluženo smo tu i sad očekujemo, naravno, i produžetak te dobre, lepe evropske priče. A drugi put za redom proleće u Evropi? Tako, drugi put za redom, da. Nadam se da će biti i treći put, to je biće sigurno. Kažem, pa dobro, to su stvari koje, lepe stvari koje podižu naš fudbal na viši nivo.
baš zahvaljujući tim rezultatima i nas, a i Crvene zvezde, u prethodnim godinama došli smo do tog 11. mesta. Što se tiče koeficijenta, tako već sljedeće godine imamo direktnog predstavnika u Ligi šampiona, drugi igra kvalifikacije za Ligu šampiona. Imamo popriličan broj klubova koji mogu da budu učesnici evropskih takmičenja. Kaže, na nama ostaje da popravimo taj bodovni saldo ove godine, što znači da prođemo Šerifa, nadam se i neku sljedeću utakmicu. Velika su nadanja, čuli smo ovdje, ali vidjet ćemo naravno šta će se dogoditi. Znate kako kažu, šta kažu, kad kažete uživo emisiji, to mora da se ostvari. Tako da, eto, mi vam to naravno i želimo i hvala što ste izdvojili vrijeme i da sa nama podijelite utiske. Šta očekujete u četvrtak? Samo evo još to da čujemo. Očekujem dobar rezultat. A dobar rezultat? Dobar rezultat i nerešeno. I nerešeno rezultat je dobar rezultat. Ipak, kažem, igramo protiv Brazila, ali, kažem, verujem i ubeđen sam da mi možemo sa njima da se nosimo.